Gospodo, igramo rečenicu koju Ivan Ivanović kaže kada je sam sa sobom. Dakle, rečenica koju Ivan Ivanović kaže kada je sam sa sobom. Može nas košta. Opet sam kupio male grilonke. ne može freestyle, John, slobodno. Pa ko je to meni najviše u prostoriji? Ko? Rečenica koju Ivan Ivanović kaže kada je sam sa sobom. Faktički, ako se kandidujem, mogu da ugostim samog sebe. Sjajan gost večeras, erekcija za 3 sekunde, ovde. Rečenica koju Ivan Ivanović kaže kada je sam sa sobom. Možda 5 sekundi. Možda 15. Jedva čekam leto ponovo, Rovinj, barka, loka u kupaćim gaćama. Rečenica koju Ivan Ivanović kaže kada je sam sa sobom. A šta ako u stvari mikrofon unosi Baneta? Lako je ovom Dinčiću kad ja čitam njegove fore. A, da krenemo od sporta. Džepni bili je. Rečenica koju Ivan Ivanović kaže kad je sam sa sobom. Nije ni čudo što sam sam sa sobom. Šta moj brat od tetke radi sa svim tim satovima? Rečenica koju Ivan Ivanović kaže kad je sam sa sobom. A da nasnijem celu sezonu unapred pa da idem na more. Rečenica koju Ivan Ivanović kaže kad je sam sa sobom. Čiji je ovo volinski kurac? Čekaj. Dobro, došao je tri po muškarca. A izgleda nisam sam. Gde si, Srki? Evo govori. Ubica fore, nakon što fora zaživi. Šta sad? Ajde, umri. Izvini. Ja, sve u redu, izvini. Sve okej. Šta sada radim? Znam, tvitovaću. Rečenica koju Ivan Ivanović kaže kad je sam sa sobom. Evo ti, zamisli, snime serije o Keš taksiju, a mene glumi Biković. A to samo zato što je Pavle Vujsić umro. Rečenica koju Ivan Ivanović kaže kad je sam sa sobom. Nešto razmišljam, jeb***, znaš od kad nisam dao otkaz? Izviši, treba si kažeš, jeb***, nešto cijela ekipa razmišlja, znaš od kad nisam dao otkaz? Dobro, ali imate još koju? Ma ne. Evo, Vane, zoli. I posle reklama, konačno, erekcija ovde. E, upropastiti. A bilo je vrkutski. Ne, uvek je dobro da i erekcija bude. To je najbolja priča, ali iskreno ti kažem, imao si, nesvesan si bio, tu je bio kraj fore. Realno, brate, to je bio kraj fore.